Kancelarija za razvoj opštine Žitište sljedeće nedelje pokreće akciju za čistiju opštinu Žitište u sklopu koja će se organizovati akcija uređenja obala kanala Begej, ekološke akcije i koncerti. Nešto više o tome govori Stanko Vlaisavljević, menadžer ove kancelarije. Gospodin Vlaisavljević, Asocijacija za razvoj opštine Žitište za sljedeću nedelju je zakazala jednu akciju. Recite nam o čemu se radi. Pa, ajde budem precizni, već ove nedelje se dosta aktivnosti obavilo koje je osmislila negde Asocijacija za razvoj opštine Žitište, tako da u toku prošle nedelje niz nekih aktivnosti, pogotovo usmerenih za čišćenje i uređenje kompletne opštine Žitište. Sljedeće nedelje potpuno se negde usmeravamo na obalu reke Begije i kompletan tok Begija i ono koliko budemo mogli da uradimo uz pomoć raznoraznih udruženja građana, ljudi dobre volje, pokušat ćemo da Begije koji je u dosta lošem stanju, pokušamo da prikupimo smeće i iznesemo taj otpad. Učestvovat će u toj akciji i neformalne grupe građana i ljudi dobre volje koji žele da dođu da pomognu, tako i javno komunalno preduzeće EKOS, gde je gospodin direktor Igor Salak izašao u susret, dao svoje ljudstvo, dao svoje vozila, opremu, kao i kontejnere za prikupljanje PVC ambalaže i otpada, gde ćemo vršiti razvrstavanje, a kompletnu akciju ćemo nastaviti i sljedeće nedelje. Kao što ste rekli sami, tokom cele nedelje traje akcija. Recite mi u kom periodu tokom dana je akcija? Najviše ćemo usmjeriti pažnju na ponedeljak, koji je u same praznike, pre 1. maja. Ajde da negde apelujemo i na građane da kada izađu na prvomajske praznike, da organizovano prikupe onaj otpad koji ostane iza njih. Mislim da to ne treba nešto posebno našim građanima govoriti, ali eto, negde nije loše. 2. maja, to je odmah posle praznika, ćemo organizovati ovde baš u bašti motela EKOS također prikupljanje PVC ambalaže, gde ćemo onako na simboličan način apelovati na građane da se rešavaju polako te plastike, da prelaze neke alternative stvari, prirodne materije, i organizovat ćemo jedan večernji koncert, jedno druženje gde ćemo pozvati sve građane da se priključe, dođu. Ulaz neće biti naplaćen, ali simbolično ponesite jednu PVC flašu 2-5, na kraju ćemo biti to prikupiti, prodati od tih sredstava, nastaviti sve ove naše akcije, pa vas pozivamo, dođemo da napravimo jedno malo druženje gde ćemo deliti neki promotivni materijal koji će objasniti ljudima kako u narednom periodu nekako se čuvati ovu opštinu, bude što zdravije, lepše i čistije. S obzirom na silne deponije koje imamo divlje, ja se nadam da će ta akcija zaživjeti i posle 1. maja. Pa obzirom da javno komunalno preduzeće EKOS je već oformilo nove deponije, se pristupilo čišćenju starih deponija, divljih deponija, danas su krenuli javni radovi da će preko 40 ljudi krenuti uklanjanje po projektu čišćenja deponije, uređenja naseljenih mesta u našoj opštini. Nadamo se da će to sve ići u nekom novom smeru i da ćemo jednom za neki duži period ili zauvek se rešiti divljih deponija.